U ovom periodu, nakon vodećeg pogotka koji je postigao Zlatan Ibrahimović, nažalost nismo videli izjednačujući gol Leća, očigledno je strelac Ruben Olivera, ali veliko slavlje naravno na stadionu Via del Mare. Olivera 10 minuta pre kraja donosi izjednačenje domaćoj ekipi. Da vidimo šta se ovde dogodilo. Giacomazzi je propustio loptu koja je išla na prvu stativu. Očigledno uvežbana akcija domaćeg tima koju na kraju na najbolji mogući način završava Ruben Olivera. Ovo je njegov treći pogodak ove sezone. I prvi posle pet kola posta. Poslednji put Olivera je bio strelac 28. novembra protiv Kaljerija, kada je Leće izgubio na Sardiniji.